Pričali smo jutros da je PCR test 9000 dinara. Pričali smo da je taj PCR test i za decu i za mlade ljude veliki problem finansijski. Pa u izboru destinacije za neko letovanje, pa jednu porodicu sa dva dete pod uslovom da su muž i žena vakcinisani 150 evra, otuda izuzetno nikad slabije interesovanje za Grčku. Govorimo o novim aranžmanima. Kada je reč o mladima, njima svakako da se nekako više isplati ako žele negde preko grane na izlet. A mladi su, brate, vuče ih ono da putuju, da avanturistički duh normalno mnogo lakše sa tim COVID-om prolaze. Pa ja bih volio da je motivacija nešto drugo, ali neka bude i letovanje motivacije, neka bude motivacija i ta želja, nikad se ne zna, možda putujem, pa će mi biti potreban taj COVID pasoš. Ja bih volio da je motivacija želja da nekako stignemo do tog kolektivnog imuniteta. Nama u Nišu fali vrlo, vrlo malo. Projektujemo da to kraj juna da imamo 60% vakcinisanih. Na nivou Srbije također smo vrlo brzo, a iz dana u dan menja se i priča o mladima. Mladim ljudima, pa recimo 15 do 35 godina, da se ja pitam, ta granica je bila 55, ali kažu, Žiko, nemoj da pričaš o mladima sa 50 kusur godina, ti više nisi ni sredovečni. Kaže, sredovečni su od 35 do 50. Pa šta smo mi? Postajte stari. Da, dobro. Kažem, pitanje duh. E, dobro. Da se vratimo na ovom. Dakle, sve veće i veće interesovanje i među studentima. Kad samo setimo kako je to bilo pre mesec dana, sada je odlično. Jako me obradovala inicijativa Kancelarije za mlade da se nešto danas konkretno i dobro uradi, a s obzirom na to da je tu prvi čovjek Jovan Milić. I ne treba da nas čudi, Joco, Jovane Miliću, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, Žiko, hvala na pozivu. E tako, baš sam se obradovao kad sam čuo da danas organizujete vakcinaciju i očekujemo dobar odziv i očekujemo da već sada onako podsete bake, deke, svoje unuke i svoju dečicu da se danas vakcinišemo, je li tako? Tako je, pozivamo i bake i deke koji se nisu vakcinisali da dođu do doma mladih, nekadašnjeg doma mladih, do oficirskog doma, da prime prvu dozu svojih vakcina. Negde od 11 do 14 sati bit će tu ekipa Doma zdravlja iz Niša, tako da eto, krećemo tu neku kolektivnu imunizaciju. Rekli ste, trebamo da putujemo kao mladi ljudi, upravo tako, trebamo da putujemo, trebamo da posetimo i festivale, tu je Nišvil, tu su filmski susreti, tu je i Exit u Novom Sadu, tako da to su sve negde događaje na koje smo mi mladi ljudi navikli da idemo i da posećujemo, a bez vakcinacije svakako će to biti jako teško da se uradi, tako da pozivamo mlade ljude da dođu. Mi smo pripremili i vaučere za mlade ljude koji se vakcinišu. Dakle, tu će biti besplatnih treninga u jednoj teretani, a bit će i ulaznica za objekte Narodnog muzeja u Nišu, sve zahvaljujući turističkoj organizaciji grada Niša i Narodnom muzeju. Tako da, ako kažu da mladi nisu zainteresovani za kulturu i kulturna dešavanja, jako greše. Mladi itekako vole da posećuju i muzeje, ali i da posećuju kulturna dešavanja u našem gradu. Da, vrlo jednostavno nekad komentarišemo mlade ljude i nepravedno ih svrstavamo u grupu nekolicine koji definitivno nisu za primjer i suviše olako dajemo sudove o mladim ljudima. Čuo sam da će biti tokom leta još nekih inicijativa kad je reč o mladim ljudima vakcinaciji. Mene jako raduje da tamo gde je narod, tu je neki punkt za vakcinaciju. Videli smo ga i na Paliluskoj večeri je bio, a čujem da se razmišlja o tome da se na mestu Korzona, Nišavskom keju napravi neki punkt za vakcinaciju. Možda ulogu preuzme Kancelarije za mlade u realizaciji te ideje. Tako je, dogovorit ćemo se sa predstavnicima Doma zdravlja. Jako je važno, šalo na stranu, da se što više ljudi vakciniše. Naravno, vakcinacija jeste sloboda izbora, ali negde je vreme da se vratimo pravoj normalnosti. Negde slogan naše današnje akcije jeste vreme za pravu normalnost. I negde kada smo osmišljavali zapravo taj slogan, motivisale su nas reči Cece Bojković koja je svojevremeno rekla normalnost je normalnost, nema tu stare ili nove normalnosti, normalnost je normalnost. Tako da ipak vreme da se vratimo u onu neku normalnost na koju smo navikli, bez maski, bez tih nekih bespotrebnih distanci, da budemo eto ponovo bliski ljudi. Mi smo prosto Srbi takvi. Mislim, srdačan narod, blizak narod i sve nam je ovo jako teško palo. Ja kažem, mi kao mladi ljudi jesmo se možda malo opustili, ali prosto trebaju neki drugi ljudi da razumeju nas, mlade ljude, da smo više od godine i po dana zatvoreni bili. U potpunosti, pričamo, mladi ljudi su pod... Ja sam juče bio na jednom skupu
gde je bilo nas 20-ak, nismo nosili maske, bili smo svesni da nije bilo ni neke distance, ali svestan si, to je ono što kažeš, što pre izađemo, da nosiš neki rizik u toj situaciji, da se nikad ne zna, da smo se dva puta opasno opekli da se COVID vraćao. Dakle, ako mi, matori, smo se opustili malo, da, malo više, onda što da pričamo za mlade ljudi? Pa mladi nađu put, a mene rado iz čitave priče proisteklo je spoznaja da nije istina da su mladi zatvoreni u neku društvenu grupu, da su zatvoreni na internetu, nekom virtualnom svetu. Ne bre, mladi se druže. Razbili smo i tu predrasudu, što vrlo često kažemo, a ono u kafanu svi gledaju mobilne telefone. Pa nije baš tako. Razbili smo te predrasude. I te kako vole se druži, i te kako vole prirodu, i planinarenje, i piknik, i da saznaju, i da uče, i da budu vredni. Voli aktivizam ovaj prostor. Ja to stalno potenciram. Naša omladina u gradu Nišu i te kako aktivna. Mi smo negde marta meseca, kada sam ja došao u Kancelariju za mlade, pokrenuli dijaloge sa srednjoškolcima, sa studentima i sa predstavnicima studentsko-omladinskih organizacija. I ne možete ovi žiko, u stvari vi možete zato što poznate te mlade ljude, ali naši gledalci ne mogu da zamisle kakve projekte sve rade ti mladi ljudi i koliko zapravo određenih novčanih sredstava unose u naš grad kroz različite evropske projekte. E, bravo. Tako da, to je jako ozbiljno i to su jako veliki iznosi, to su jako ozbiljni projekti. Tako da su mladi ljudi i tekako aktivni, proaktivni, što je najvažnije, ali negde traže podršku svoje lokalne zajednice. Negde 70% mladih studenata je istaklo jedan od najvećih zapravo problema, odnosno istakli su jedan predlog koji bi im puno značilo, a to je da studenti budu vidljivi na gradskim dešavanjima, odnosno na gradskoj slavi, na dodeli nagrade 11. januar, na filmskim susretima i da predstavnici studenata zapravo budu prisutni kada se polažu venci na određenim spomenicima. Dakle, 70% mladih studenata je izrazilo to kao glavno, eto, želju za neki naredni period. Negde 30% mladih studenata izrazilo želju da prosto im se omogući korišćenje nekog prostora besplatno. Mi imamo, naravno, oficirski dom koji je i nekadašnji dom mladih i sama simbolika oficirskog doma je velika, tako da na taj način možemo da im pomognemo. Ali hoću da vam kažem koliko su zahtevi zapravo mladih ljudi u našem gradu u najmanju ruku skromni. I da oni prosto ne traže novac, samo traže da se osete prihvaćenim u svojoj lokalnoj zajednici, odnosno u svom gradu, u gradu Nišu. I budući da sam došao iz omladinskog aktivizma, znam koliko i meni značila ta neka prihvaćenost ljudi koji odlučuju zapravo o određenim stvarima u našim životima. I naravno, to je način da se približimo tim studentima, da shvatimo da je njihov svet drugačiji, da možemo isključivo da im se pridružimo ako smo prisutni na tim društvenim mrežama koje oni koriste. I što meni nije pravo, televizija nikad neće propasti, bit će tu gde jeste kao i radio i štampa, ali kod mladih nije popularna. I Instagram, i TikTok, i ja ne znam, Facebook manje više, Twitter manje više, ali to su te društvene mreže koje oni prate, gde se obaveštavaju, gde se informišu i gde vi polako ulazite, jel tako? Ako niste ne polako, ušli ste i komunicirate. Komuniciramo pre svega sa mladim ljudima, ali ono što smo pokrenuli u aprilu mesecu jeste Viber zajednica Kancelarije za mlade. To je dobro. I to se ispostavilo kao jako dobra stvar i većina mladih ljudi zapravo čekira, odnosno prati sve što objavljamo u toj Viber zajednici. Negde želimo da promovišemo transparentnost u radu i da mladim ljudima u našem gradu prikazujemo sve ono što mi radimo u Kancelariji za mlade i da se ne desi nekada da se recimo raspiše konkurs za finansiranje projekata za mlade i da to bude objavljeno u nekim medijima, da to mladi ljudi ne vide. Ne, ovako ćemo mi doći zapravo do mladih ljudi i direktno ćemo mladim ljudima koji su deo te Viber zajednice poslati informaciju da je konkurs raspisan. Polako se Kancelarija za mlade digitalizuje, tako da smo snimili jedan video tutorial kako aplicirati na konkurs Kancelarije za mlade. I to je zanimljivo zato što su nam studenti zapravo rekli, odnosno kazali da im je jako teško da popune dokumentaciju za sam godišnji konkurs Kancelarije za mlade. I mi smo snimili jedan video tutorial gde smo oformili našu virtualnu nevladinu organizaciju. Imali smo jedan projekat konferencija mladih i talentovanih Nišlija i svaki segment, svaki papir smo snimili kako treba da se popuni. Sam video tutorial traje nekih 8 minuta i ja verujem da svi oni koji budu pratili taj video tutorial moći će bez ikakvih problema da apliciraju na naš godišnji konkurs, a ja se nadam da ćemo uz podršku gradonačelnice već naredne godine, poput Kancelarije za dijasporu i sjajnog Arnoa Gujona, inače mog prijatelja, ceo konkurs zapravo prebaciti online, tako da će mladi ljudi moći da popunjavaju upitnike u digitalnoj formi, dosta više negde papira. Apsolutno, apsolutno podržavamo sve to. Pa primjer je
komentari su se juče kako e-uprava izvanredno funkcioniše, koliko je olakšala život. E sad, budimo realni, postoje generacije rođene 30-ih, 40-ih, dobrim delom 50-ih, koji nikada neće se privići na taj novi svet, ali dolaze novi ljudi, moje generacije 60-ih već funkcionišu, plaćaju račune preko e-bankinga, završavaju poslove na internetu i štedi se vreme, što je jako bitno. Dakle, i e-uprava, ali i YouTube i bezbrojnih različitih platformi. Digitalno završavaš objašnjenje, ovo što ste vi dali oko projekta i konkursa i promene, identifikacije, završavaš za 5 minuta, vodite prosto normalno. I sjajna je stvar da uvodite to. Jeste, dakle, to je samo jedan od, približite. Jedan od aktivnosti da se približimo mladim ljudima. Trenutno radimo i na novom sajtu Kancelarije za mlade. I negde po prvi put na sajtu Kancelarije za mlade bit će istaknuti svi oni koji su zaposleni u Kancelariji za mlade. Prosto je jako važno da naši sugrađani, pogotovo mladi ljudi ka kojima smo i usmereni, znaju ko su to ljudi koji su zaposleni u Kancelariji za mlade. I ono što je, recimo, meni jako važno, jeste da će tu pisati ko sa kojom stručnom spremom radi u Kancelariji za mlade. Dakle, bit će i dostupna informacija ko je zaposlen i sa kojom stručnom spremom radi u našoj kancelariji, da se i na taj način približimo. A posebno smo ponosni na jednu kategoriju na sajtu, a to je Nova budućnost, u sklopu koje ćemo svake nedelje objavljivati različite tekstove o mladim, talentovanim i uspešnim nišlijama. I verujem da ćete vi, mediji, pratiti tu našu rubriku i da ćete kasnije upravo te mladi, talentovane ljude pozivati. Ja kažem, ja sam jako zahvalan i vama, Žiko, i televiziji Zona i svim ostalim novinarima koji su nas kao srednjoškolci i kasnije kao studente podržali, zato što ste nam dali neki vetar u leđa da se razvijemo kao, pre svega, dobri i pošteni ljudi. Ajde, promovisali smo mlade naučnike, mlade talentovane ljude i nama to nije problem. Ni Zoni, ni Bela Miju, ni Niškoj televiziji, ni Koperniku s televiziji, nama u lokalu. Ali postoji jedan problem. Ja mislim da imaš ključ za to sa svojim saradnicima. Kako se probiti do velikih televizija? Gde će starleta, gde će napumpane, i osobe koje su stekle stvalu, a Bog sveti zna kako, sigurno na pošten način, i koje su jako popularne, nekako sići iz tog prvog plana i bez obzira na to što možda širokom auditoriju možda nisu zanimljivi neki ljudi u prvi mah, staviti neke mlade ljude da oni budu vidljivi na nacionalnim televizijama. Kako stići do tog cilja? Kako... Tako, pa mislim, iskreno... Ne, biram reči, pokušam da nađem reč za sve ono što se promoviše, nažalost, na nacionalni novu, na televizijama, što je užas, blagi užas, da ne pogrešimo. Često mi zameraju, omakne mi se neka reč ovako po niški, pa biram, ne mogu da je nađem. Ne mogu blagu reč da nađem za te osobe koje su primer, ne primer svega u Srbiji. Da, Žiko, iskreno, mene... Jako boli kada vidim naslovne stranice naših medija. I tuče, i nasilje, i šovinizam, i sve. I pogotovo što određene nacionalne televizije u udarnom terminu emituju program koji baš i nije prihvaćen za sve generacije. I sada ja biram neke reči. Prosto, po meni nije normalno da vi tokom celog dana na televiziji imate zastupljene starlete, imate zastupljene kriminalce. Naravno, u redu je da to ljudi gledaju, ali prosto, hajde da damo priliku mladim ljudima da oni budu vidljivi. Ali nije problem samo mladim ljudima da se napriju. Mene je uvredila jedna stvar kada su pitali jednu novinarku koja je poslednjih dana, ne znam čime je zaslužila toliko prisutu u medijima, zašto nema tih vesti u mladim ljudima? Kaže, da, napravili smo reportažu o mladom čoveku, ali nije imala šer i gledanost. Ne shvatajući da mi zapravo poslanici javne reči kreiramo neka društvena kretanja, upravo promovišući i ovu priču o vakcinaciji, pa da nije bilo promocije vakcinacije mladih, da nije bilo toliko priče i kampanje, ne bismo imali ni ove rezultate. Dakle, treba se boriti sa ovog mesta za neke prave vrednosti. Ako ti namećeš to o čemu pričamo, onda možeš to da očekuješ, vraćati se. Tako je, ali, kažem, nije problem samo sa mladim ljudima. Vi imate profesorku Gordanu Vunjak-Novaković, koja je trenutno nominovana za izuzetno značajnu, prestižnu nagradu u svetu, gde prosto je ona vidljiva samo, recimo, na javnom servisu. Dakle, ni u jednoj dnevnoj novini vi profesorku Vunjak... Javni servis, okej, skidamo kapu. Da, pogotovo Treći kanal, privatno jako volim da gledam Treći kanal, dosta je onako ozbiljan, ima sadržaje i za mlade ljude. Sinoć bio rukomet na Trećem kanalu. I ja volim Treći kanal. Tako da, ali je jako važno, šalu na stranu, da se promeni na neki način situacija.
mi kao tadašnji srednjoškolci smo možda bili malo dosadniji, pa smo se izborili za parče naslovne stranice određenih medija, ali prosto postoje mladi ljudi koji možda ne mogu da se izbore, a možda im znači ta podrška medija. I sigurno im znači ta podrška nacionalnih medija, ali kažem, Bogu hvala, pa mi u Nišu imamo vas, tako da nije toliko sigurno. Kako to? Ne može od svega se pravi. Ja mislim da tu novinarske veštine. Ne trebaš da napraviš glupost, budalaštinu, skandal, da bi dospeo naslovne strane. Postoje divne priče, evo. Jovan Milić privatno baca bumerange. Jovan, šta radi privatno Jovan Milić? Vozi se biciklom. Pitao sam ga kako je došao, kaže nisam sada biciklom. Vozi bicikl. Postoji hiljadu stvari koje bismo mogli iz nekog drugog ugla da pričamo o tim mladim uspešnim ljudima o kojima ćemo tek da pričamo, jer Kancelarija za mlade planira da ih prenosi. Upravo tako. Ali to je jedna kampanja, jedna borba. Malo pre smo govorili, treba nam vreme, treba 5-10 godina da nešto, ako istinski želimo, promenimo. Tako je, ali 90... Da uđemo u svaku srednju školu i na fakultet, tako je, otcu, i to smo planirali. Tako je, ali 90 dana je dovoljno za početak da se vide određene promene. Mi smo do sada razgovarali sa preko 110 studentsko-omladinskih organizacija, dakle 110 predstavnika organizacije je došlo u Kancelariju za mlade, a pokrenuli smo i karavan Kancelarije za mlade, u sklopu koga obilazimo mi kao zaposleni u Kancelariji za mlade predstavnike učeničkih parlamenata, studentskih parlamenata, ali i nevladinih, odnosno organizacija civilnog društva u našem gradu. I Žiku, da bih vam rekao da su neke organizacije istekle, da ih je po prvi put neko iz Kancelarije za mlade posetio, to vam dovoljno govori. Dakle, negde naša ideja i glavni cilj zapravo to da otvorimo Kancelariju za sve mlade ljude, što je u suštini i nešto sasvim normalno. Posetili su nas i predstavnici krovne organizacije mladih iz Beograda po prvi put takođe, ali smo, ono na što smo takođe ponosni jeste i uspostavljena saradnja sa UNICEF-om. 20. juna, kada obeležavamo simbolično 90 dana od kada smo došli u Kancelariju za mlade, objavit ćemo javnosti zapravo na koji način ćemo sarađivati sa tom prestižnom, odnosno svetskom organizacijom kao što je UNICEF. Pa to su lepe vesti. Epa, to su zaista divne vesti. Samo napred. I ono što se kaže, 110 organizacije. I ono, znam kada smo pričali ranije, svaka srednja škola, svaka osnovna škola, stari razredi, 23. 24. 25. je upisni rok, puno tenzije, napetosti. Meni se čini više kod roditelja nego kod dece, ali i tu treba da uđe Kancelarija za mlade. Ne znam kako, ali oci ima ideje da malo relaksiramo čitavu situaciju, da kažemo da nije smak sveta, nije potop ako se ne položi dobro taj kvalifikacioni ispit. Uvijek ima popravni i nikad se ne zna šta život nosi. Da malo relaksiramo. Ali do tada radimo kampanju za vakcinaciju. Mene raduje to što ste organizovali danas i verujem se da će odziv biti bolje, a imali onu granicu 15-35? Do 35 ste stavili mlade. Tako je, tako je po evropskom standardu. A šta će u IPS od 52-3? Da, ako se osjećate mladima, dođite vi danas do oficirskog doma. Inače, ova akcija je negde nastavak akcije Ministarstva omladine i sporta koje je u aprilu mesecu organizovalo vakcinaciju mladih. Mi ćemo danas imati i mlade sportiste, imaćemo predstavnike nevladinih organizacija, imaćemo učenike, imaćemo studente, tako da biće dosta mladeži danas u oficirskom domu, ali kažem, nije potrebna prijava za vakcinaciju. Pozivamo i vaše gledaoce, mlade ljude, ali i one malo iskusnije da dođu. Eto i da, kako kažete, vi iskusni, da mi mladi zadamo poslednji udarac ovom nevidljivom neprijatelju. Ja i da počnemo normalno da živimo, da se ne cimamo. Znaš, zaboraviš nekad i masku, uđeš i on te podsjeća, apoteka naročito, ej, masku, da, tu je negde u džepu. Ne, bude teretnik, bude nekako obaveza, neprijatni osjećaj da... A znaš li to nespokojstvo? Evo sada izveštavamo da su rezultati odlični. Samo je 5 bilo novozaraženih u Nišu, minulo 24 sata. Ali imali smo istu situaciju i prošlo. I nikad ne znaš da li će da se vrati. Niko ne može da nam garantuje. Sad se nadamo s ovim... Ali ove godine imamo vakcinu, tako da bi trebalo... E pa to se nešto kao nadamo. Gde ćemo na more, Joco? Ove godine nigde. Trebamo da radimo, da podignemo Kancelariju za mlade, tako da radit ćemo bez godišnjih odmora. Inače, u Kancelariji za mlade smo svi mi, iako Gradska uprava za društvene delatnosti u suštini radi od 7:30, mi smo u Kancelariji za mlade već u 7 ujutru i negde odlazimo u 16. Tako da negde smo u oficirskom domu tokom celog dana, odnosno većeg dela dana. Ali nas očekuje dosta projekata u narednom periodu. Već u petak, 18. juna, organizujemo veliki koncert Zrenjaninskog kamernog orkestra uz podršku profesorke Milene Injac, klasika za mlade, tako da pozivamo mlade ljude, ulaz je besplatan. A postavit ćemo jednu kutiju na ulazu u Niški simfonijski orkestar za dobrovoljni prilog, a sav prilog će ići zapravo našoj Marini u banci dobročinstva. Odlično.
Tako da očekuje nas i izrada određenih strateških dokumenata. To je poprilično izazovno za sve nas u Kancelariji za mlade i negde želimo da uključimo po prvi put sve mlade ljude koji to žele da daju svoj doprinos izradi tih strateških dokumenata, pogotovo zato što se ta dokumenta donose na period od 5 godina, što nije malo. I ono što je najvažnije jeste kada usvojimo, kada odradimo sve te dokumente, jako je važno da na nekom kvartalnom nivou čekiramo i da vidimo šta smo ovi sve postigli iz tih strateških dokumenata. Da, Jovan, čeka nas i Nišvil ove godine potpuno drugačiji, pa postoji i one volonteri. I postoji mi to dobra prilike da promovišemo Kancelariju za mlade i da još više uključimo te mlade ljude u neka društvena kretanja. Želim pun uspeha i tebi lično i tvojim saradnicima. Ja verujem da će, biti konkretnih rezultata. Ne možemo preko noći. Sve ovo jako dobro. Ma šta da se uradi je dobro, ali ja iskreno se nadam da će za 5 ili 10 godina sa neke vremenske distance biti to mnogo, mnogo bolje. Interaktivnije i, kako rekao smo, da budemo vidljivi na tim društvenim manifestacijama. I da budemo otvoreni za sve mlade ljude. Da. Evo, pazi, ima tu dobrih iskustva. Ne znam, sad tata je mlad. Tato, deku, kako se to nekad radilo u onim socijalističkim vremenima? Mnogo toga pametnog iz tih vremena možemo da naučimo. Suviše smo to lako šutnuli, odbacili 90. godine kada je došao višepartijski sistem. Mnogo toga lepog može se nauči iz tih vremena. Dragan Vidojković, inače iz Omladinskog saveta, mi je pričao o radnim akcijama. I iskreno, meni se to dosta dopalo. Upoznao sam jednog profesora sa fakulteta Car Konstantin, koji je napisao i knjigu o tim radnim akcijama. I razgovarao sam sa tim profesorom i dosta je pričao sa poprilično emocije, pričao o svim tim radnim akcijama, bilo je to i ljubavi i nekih divnih dešavanja, tako da ako Bog da i ako se dogovorimo i sa našom gradonačelnicom i većnikom Stojčićem, da ćemo možda pokrenuti nešto slično što bi podsjećalo na te radne akcije, ali jako važno da mladi ljudi se druže i da nešto korisno radi. I postoji jedna stvar koja je mene na neki način, koliko sad je, 8 i 5, koja je mene na neki način podsjetila na radne akcije. Prestiž biti volonter na Nišvilu. I sada, svi rade volonterski, a prestiž je imati ono majicu, ja ne znam, kačket, rančić, Nišvil. To je bilo. Prestiž je u ono vreme, bio moje vreme, imati patike sa omladinske radne akcije, jaknu ili bermude. Eto, da neki modni detalj, nešto, neki predmet, neka stvar, bude stvar prestiža. Da si deo neke zajednice, neke sredine. Ok, ima prostor tu da se radi. Hvala na gostovanju, Jovane. Hvala vama, Žiku, i vidimo se danas od 11. Vidimo se u 11. Sutra te molim, pošli mi jedan SMS da znam koliko se vakcinisalo. Volio bih da imam taj podatak. Nadam se da će biti odličan. Juče smo u ovo vreme na prelazu između prvog i drugog sata gledali neku, što se kaže, zabavnu muziku. Sara Jo jeste popularna i odlična pevačica i jedan od najlepših naših vokala. Još je pevala ono što se kaže muziku, rock evergreen i ono, rock za sva vremena. Neko te imao veliki hit od Van Goga. A onda su sledili neke reakcije građana. Kada daj malo Žiko narodnjake, znalo je to da se čuje u jutarnjem programu. Da, narodnjake. Da, upravo tako. Prava narodna muzika. E, ovo je nešto, juče sam tragajući, definitivno kralj narodne muzike, Šaba Šaulić, jedan hit rane 80. I ovo što ćete vidjeti, snimak sa koncertu u Sava centru. I kada govorimo o narodnoj muzici, iza njega stoji narodni orkestar. To je 30 muzičara. Kako narodna muzika zvuči uživo kada je prate violine, violončela, viole, kontrabas, harmonika, klarinet, 30 muzičara na sceni. To zvuči perfektno, puno, odlično, pa još taj glas Šabana Šaulića. To je nešto što je naše, nešto što je blago, nasljeđe, narodna muzika jeste nasljeđe, nešto što gledamo u naredna 3 minuta. Dakle, Šaba Šaulić, snimak iz 2012. godine Sava centra.